Obilne snežne padavine donele su puno radosti najmlađima. Sada već zaleđene pojedine površine malo manje radosti donose šoferima i građanima koji moraju peške do svog radnog mesta ili nekog drugog odredišta. Iz tog razloga zaposleni u službi hitne pomoći u Šidu imali su pune ruke posla. Dobar dan. Za sad srećom nismo imali neke ozbiljnije traumatologije, kad je upitan, s obzirom kakve su u pitanju vremenski uslovi, ali apelovao bih na građane, posebno starije građane, da po ovim vremenskim uslovima minimalno izlaze napolje, sad posebno kad je zaledilo, zato što tu može doći do ozbiljnije traumatologije, padova, posebno kod starijih, apelujem građana, osteoporoze, tu slabije kosti, može doći do ozbiljnijih fraktura, koje mogu dovesti do invaliditeta čak. Da li je bilo promrzlina ovih dana zabeleženo? Ne, nije bilo promrzlina. Imali smo jednog stranog državljanina, smrznuo tog pre par nedelja. To je bilo pod drugim okolnostima potpuno kad su u pitanju naši građani. Evo, čuli ste savet lekara, a mi ćemo još reći i to, ako imate u komšiluku starije sugrađane, pomozite im da očiste stazu ispred kuće ili im donesite potrebne namirnice i lekove. Vas to neće ništa koštati, a njima će puno značiti. Za Kopernikus televiziju, Šida, Blaženka Đerčan.